Prije neki dan sam otišao prvi put u životu u teretanu. I sad, pošto se ne razumem, vidim neka fit devojka zgodna, rekao, izvini, molim te, možda mi pomogneš? Koja mašina služi za koje mišiće? I krene ona, ovo ti je za ruke, ovo ti je za noge, ovo ti je za grudi. I kako sad ona reče grudi, meni pade na pamet, rekao, da li znaš možda koji je najbitniji mišić kod muškarca? Zato što sam hteo da se fokusiram na taj mišić. I ono kao, hi, ha. I rekao, znaš, ozbiljno te pitam, rekao, koji je najbitniji mišić? Hteo sam taj mišić danas da razvalim na treningu, da ga pokidam i znači da dobijem ono upalu mišića, razumeš? I ono kao, aha. I ono, u čudu. U tom dolazi njen dečko. On isto tu radi, on je ono profesionalac, 120 kg steroida. Ja rekao, znači on, ja mu postavim to pitanje, a njemu to ništa nije bilo smešno. On je nekako škrgutao zubima, čini mi se. Ali vidim da on ne zna. Ona zna, ali neće da kaže, ali on baš ne zna. I vjerojatno ga je to razljutilo što ne zna. I u tu teretanu više svakako neću da idem, niko mi ništa nije pomogao, džabe sam radio te neke grupe bezvezne. Hteo sam vas da pitam, ljudi, da li vi znate koji je to najbitniji, najvažniji mišić kod muškarca i koja je to teretana gdje bih mogao da odem da ga razvalim, a ne mora ni da bude teretana, može da bude neka druga institucija. Samo mi dajte broj telefona da mogu da ih zovem. Brkati bradonjace pa bubne opne. Znaš ti ko sam ja, ko mi je tata? Da li znaš moga kuma ili brata? Znam boks, judo i karata i mnogim opasnim rečima baratam. U redu ispred pošte, neko mi se mršti, lagano reč po reč, svađa kreće